Ukoliko se vozite gradskim prevozom, verovatno ste doživjeli da neko od putnika zatvori prozore u autobusu, iako je veoma toplo, uz objašnjenje da je promaja opasna po zdravlje čoveka. Jedan broj ljudi smatra da nam promaja ne može ništa i porede je sa povetarcem od kojeg se ne možemo zaštititi dok hodamo ulicom. Ipak drugi deo je ubeđen da promaja zaista može izazvati bolove u vratu, upalu uha, očne infekcije pa i išijas. Međutim, na poslednjem svetskom kongresu Amerikanci su iznali tvrdnju da promaja kao etiološki faktor ne može da se uzme u obzir. Međutim, tu postoji jedan mehanizam koji bi mogao da opravda takvo razmišljanje, jer kad ste na promeji ili pod dejstvom klime, znači hladnog vazduha, mišići dođe do spazma mišića, oni budu napeti, a to opet povećava dalje mogućnost pritiska na živac. E tu bi mogla da se nađe neka uzročno-posledična veza, ali kao zvaničan stav to nije prihvaćeno. Naše sugrađane pitali smo da li se plaše promaje i zbog čega. Pa ne plašim se, nikad se nisam plašila. Kažu da nije dobro, a ja sve otvorim širo. Ne plašim se, osmeta mi. Pa naravno da se bojim promaje, promaje je opasna po zdravlje i naravno da se treba čuvati promaje. To je, i ako se plašite, zbog čega? Ne plašim se. Zato što kažu medicinari da pojam promaje ne postoji. Mnogi mediji pišu da strah od promaje postoji samo kod nas, a da mnogi naučnici iz drugih delova sveta ne mogu pronaći opravdanost takvog straha. Postojala realna opasnost od promaje ili ne, svako od nas treba da čini ono što mu najviše prija, te je izbor na svakoj osobi.